raseljavanje je bilo... Pa znaš što najgore u životu što sam doživjela? I najveće poniženje koje sam doživjela. Ja sam se prva plašila i plakala, a bagir prvo je rošio od komšije i posle da došao našu, tata nije dao. Mi smo dobili jedno 2-3 dana pre rešenje za rušenje. Onda su došli ujutro po 7 sati. Ja shvatam na neki način narod, stvarno. Oni su bili u takvoj nekoj, bukvalno u klopci. Rušili smo te. Ja sam to vidio na svoj koži. Hoćeš, nećeš. Imam 6 dece, a sa 6 sam ukupno, 4 dece su samo, ja i žena 2 6. Imam jedan kontajner sam dobio samo. Spavamo faktički na zemlju. Nema gde. Jedino tih problema to što je malo kupatila. Znači, 7 porodice na jedno je stvarno malo, previše je malo. I on meni kaže, biste vi ludi, kaže, znate li vi kaže da je ovde sve četnici. Tako dobro, brate. Idem do Beograd i u ulicu sam, tako reći. Ceo dan sam po ulicu da vidim koja žena će da me zove, da radim, jel da perem, jel da čistim, da bi donela par čepet za moju decu.